O brojnim avanturama uz to što vuče hrvatske korijene. Blondi je i svoje srce ostavila u lijepoj... A kako se ponašu u datom određenom trenutku? Učila sam ja fakultet management. To sam završila. To je bilo zezo. Prijatelj koji te je doveo, prepoznao. Ali mislim da će biti sve okej. Okay. Uvijek sam imala kako sve što sam imala, to sam željela. Što sam željela, to sam imala. Uvijek sam sve imala. Ali... nisam imala, mislim, imala sam ljubav sa njihove strane, ali nikad ja nisam uzvratu. Tako da sad po pravilu bi trebalo da kažem da sam slobodna, ali nisam, jer moje srce još uvijek zauzeto. Tako da on... Što se njega tiče, on je jako mlad, on je 6 godina mlađi. Igram slučaja preko Face-a, na Skype smo krenuli, krenula je neka konverzacija malo ozbiljnija između nas i ja sam otišla kod njega u Holandiju. Kad si sa nekim 24 časa, On je specifično, znaš, ljudi čovjek pukno sa tim nekim ciljem, naravno prvo moj bio bitan moj izgled. Vidi koliko je. Da. Nežna sam, iako delujem tako na prvi pogled. Njega što se njega tiče... Baš ga voliš. Mi smo, sve to smeta, u startu je to sve bilo super, sve, međutim, smeta mu, mislim da je to marketinški trik, da 80% slobodno, ako si negde u toplesu se sunčaš, pa neko javi. Stvarno neko naleci, da. Da, ali ovako paparacu ne postoji i sve što sam radila s tim futbolerima uslikana, sa ovim uslikana sve. Te cijenim kao čoveka. Znači ti, ja. Da, ona prosto je arapi mišenio za njom. Oči, oči, dobro. E, sad moram sad malo da prije... Ono što smo malo prije pričali, odlučila si da vadiš iz usta. Da. A zašto stavljala uopšte usta? Pa tad je bio trend, tad je nije. Bio brand, to se sveta zradi. Sad svi namo na pučtu. Devojka smo jedine u Crnoj Gori koje smo to radili. Da ne... Eto, bit ću iskrena, porno look. Nikad nisam volila natural devojke. Uvijek sam volila da je to sve onako veliko. Ja tu radila imam olike grudi, što? Jednostavno, želela sam to, umem to da nosim. Zašto? Smetam. Nije svakome... I onda ti obučeš džemper, dovde, rolku i farmijek i šta. A i tada, evo isto, bila sam zatvorena cela, ali uzalud, znači ne mogu da ih pokrijem. Znači, bukvalno nisam ni 2 sata ostajala, šetala po salonu, uzimala po 1000 eura. Vrnost, uvijek sam gledala tu neku materijalnu stranu, znači iskreno. Sponzoruša, je. Ma da. Nije ona sponzoruša. Evo, ja sam sponzoruša. Ne, ja sam kažem za nekoga nešto loše. A mnogi su se ogrešili trenutno o meni. Dejana, nemoj, molim te da divljaš, da me zovu iz policije, kaže, hapsimo dečka. Znači, oduševljena sam sve u maksimalnom redu, ispoštovali ste sve u folu, tako da... Ovo je ipak sada. Nek završite. Dođu mi do tebe, ništa s ti ne sekiraj.